Сервятельство, любитель кошельки, добрый день и добродошли на последний день турнира кадеткиня за полузащиту Спанецкого Хорватске. У третьем колу первой отекмицы к своеверстному финалу наступят две екипы, которые еще не сдоживили пораз, дакле, улог е велики, иде се на первое место, а состоят се Кажел из Сплита и ЖКК Загреб. За Загреб данас наступаю капитанец екипе Сабрен 4 Марта Терзе, брой 5 Николе Вогринц, Сабрен 6 Кристина Юрич, 7 Катарина Секович, 8 Петра Нардели, 10 Ива Međugorac, 11 Ева Марија Грбич, Сабрен 12 Анабела Јакевић, 13 Милка Кражић, 15 Луција Гудеј, 19 Ана Гудинин и Сабрен 20 Тонка Јакшић. Данашњу утакмицу судит ће Мари Богданић из Страховинца и Ида Штрок из Вараждина. Опомоћеник Хрватског кошаркашког савеза господин Желјко Крижић. А сада номинални домаћини. Кажел из Сплита. Сабрен 10 капитаница екипе Лана Бешлић. Број 5 Луце Доминович. 6 Јосипа Франетович. 7 Джина Никола Пирјак. Сабрен 8 Ана Павић. 9 Клара Соканович. 11 Руна Турчино. 12 Мика Билић. Сабрен 15 Јелена Љубос. И Сабрен 20 Петра Божан. Тренерица Амита Раде, а службени представник Јегослав Локица. Сретно једнима и другима у борби за прво место. Почнеме петорке. За Загреб, Сабрен 5 Никол Вогринц, 6 Кристина Јурић, 7 Катарина Секович, 19 Ана Будимир и Сабрен 20 Тонка Јакшић. Код Кажела 7 Джина Пирјак, 8 Ана Павић, 10 Лана Пешић, 15 Јелена Љубос и Сабрен 20 Петра Божан. Иначе завршница се игра крижањем, дакле први из групе Род долази на другот из групе Вирије, а прва Вирије на другот из Славоснаг Рода. Thank you.
Thank you.
Sekulić. Osobna greška, Pirjak, na liniji bacanja, Sekulić. Time out, Zagreb. Bożan!
Kristajana Birjan. Osobna greška, Međugorac.
сме на Замет Зиге Гобринц Олгову Сековичу. Thank you.
Osobna greška Jakšić. Drugi pen, Turčino.
Trzecią tą Emilia Kić. Thank you.
na liniji bacanja Boža. Thank you.
osoba Greška Irjak, koš Seković Važiv, dodatno bacanje, jedno bacanje, Seković. Time out, Zagreb.
Petar Zagreba, sa broj 4, Marta Terzek. Sekulić.
osobna greška Sekulić. Bacanja Pirijak. Thank you.
Osobna greška, Bilić.
Zvijezde Zagan, Zvijezde Jurić, umjesto Jurić Jakovic, a i Zvijezde Terze, a u jednu prvi grup večeras sa brojem 13, odnosno danas Nika Gažić. Izvena Zagreb, iz igre Ana Lumije, a igru priču danas sa premosom Petra Nardelli. Osobna greška Pešović. Hvala lijepa i doviđenja, vidjet ćemo se i možda i sljedeće.